obavezno protrajte ruke. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Što sam ja opet crnijet? Što sam ja, prijatelj, opet crnijet? Je li, prijatelju, upa, hoćeš u pirca? Pa, ajde, ovo mi se sviđa. Ne znam da sam vam pričao, et. Pa, nema piva, sunce ti poljubim. Nestalo mi pivo, et. Čekaj, stani, pojedem ovde, et. Pa, dobro, razvi se, razvi se. Čekaj, odem u teretanu na jedno 100 čučnjeva, 200 sklekova, 500 zgibova i... A sam sve rekao, nisam. Čekaj, stani, ova pozicija mi se sviđa, ovdje će bude punjena paprika. Ma, punjena paprika! Top C3 i tamo, o, čekaj, stani ovog da skinem, ovo mi smeta. E, sad možda igramo, eti. O, da, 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 i top C3 skakač E4, u nekim pozicijama, u nekim, pazi, u nekim i dama C7, u nekim pozicijama, ovdje će, prijatelju, da vrištiš. Čekaj, top C8, gde si Gugarinjo, gde si Arsić, gde si Nikola, a ubrate, sve ovo suđu ti poljevim, mora da se protrlja, naravno, čekaj, stani da protrljam, čekaj, stani, gde ćeš i tako dalje, eti. Čekaj, stani, gomila, ovo se klasično gomila, eti. A ubrate, koliko ljudi, 200 ljudi na streamu. Dobar dan svima, koliko god vas ima, top C3 i skakač E4. Ovo su već elementarne pozicije, pazi. I skakač E4, ma naravno, prijatelju, ma gde si ranije bio, sunce ti poljubim, u Novom Sadu, baci u džubre, brate. Vi ste lično igra školovan, titul je sekundar. Gde si Lambo 193 šestice, dobar dan, kako si, što radiš? Naravno, prijatelju, da je ovde sve samo za kokanje kokice, razumeš? Ovde, prijatelju, samo kokamo kokice. Si zapamtio ti to, zemljače? Ovde se kokaju kokice. I to pre podne. Čekaj, stani ome ovde. Hvala ti puno, molim te, preporuči svima koliko god vas ima, a treba mi followeri, pratioci, ovi, oni, znaš već kako ide. Čekaj, stani da mudrim bananu sa E6, jednu, pa dama B6, Dene, joj, Dene, dama B6 i pučena je D4. E, moj Dene, e, moj Dene. Vidi, ovo će zemlje gde me napadne. Prijatelju moj, joj, punjene paprike. Dođi, ajde, na punjene paprike. Visiš na D4 kao luster. Tako je, prijatelju, jel B5? Joj, lepa je ko san, a ima i stan tu negde kod Vuka. Lepa, brati. Au, lepa, sunce ti poljubim. Ovo, ljudi, treba da pišemo, et. Ovo, ljudi moji, treba da pišemo ove ideje, varijante, motive. I skakat C3, neću da mu uzem kvalitet, pazi, skakat C3, da ga ja, što se kaže, ej, da te pitam, koji je to ritam, ej, to je ritam, puče ko tikva, ej, da te pitam, koji je to ritam, ej, to je ritam, nemoj još da kucaš kartu, ne, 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 good game, sir.